Kafe nie boję potok. Potok ukoi, szumon tecze, oprezno przyjdzie, jeden jeleń i napijszy se wodę rzeczy. Potok je kao, szuma zelen. Kraj stijena, potok dalej tecze. O kamene se lomeć rebra, skakutajući zeko reče. Potok je ova, savod srebra. Kroz polje potok dalje teče. Pod vedro nebo izaš, a lastavica ozbor reče. Potok je ovaj, plave boje. I potok dalje teče, teče. Nad njim oblaci bijeli stoje. Lebdeći, bijeli lepti reče. Potok je ovaj, bijele boje. S mnoštvom zvijezda dođe veče. Ugasi svoje boje dan. Plašljiva srna tiho reče, kle, sad je potok ozizda.